Ovako, ja da kažem, mi smo imali ideju da učestvujemo na tom IPAK pozivu sa dva projekta. Projekat sređivanja sale Doma vojske i projekat da obezbedimo ozvučenje, binu, osvetljenje, sve ono što je potrebno za održavanje koncerta koje sada iznajmljujemo za otvoreno. Nažalost, nismo našli partnera za ovaj drugi projekat, a za, što se tiče sale, našli smo partnera, imali smo partnere iz Montane koji su trebali da sređuju svoju salu biblioteke, u biblioteci. Nažalost, taj projekat nije prošao i iskreno razočaran sam što nije prošao taj projekat, jer sam se zaista nadao da ćemo moći, kao što smo sredili Dom kulture, da sredimo i salu Doma vojske. Zaista bi puno značilo da uradimo celokupnu reparaciju svega, odnosno zamenu svega onog što je dotrajalo. Međutim, da li zbog toga što bugarski deo projekta je vrlo, vrlo mali, u pitanju je nekih 80.000 evra, mislim kad kažemo 80.000 evra nisu male pare, ali kažemo odnosno na tih 600.000 evra koliko je bio poziv za te projekte je dosta malo, naš deo je bio nekih 310.000 evra, tako da možda i zbog te neke razlike, možda zbog neke papirologije, da nažalost taj projekat, kažem, nije prošao. Vidjet ćemo sa kancelarijom u gradskoj upravi da eventualno uputimo, ako možemo, neku žalbu da probamo da i taj prvi korak prođe i projekat sređivanja sale, ali za sad je takva situacija da taj projekat nije prošao. A drugi projekat je, da kažem, projekat koji nema neke puno veze sa, da kažem, sa Domom kulture, pošto se radi o sportskom projektu, međutim Dom kulture znate da ima dobre reference pošto smo završili salu, tako da smo mi smo partneri u projektu sa opštinom Pravec za pravljenje stadiona u naselju Tanasko Rajić. S naše strane je u naselju Tanasko Rajić, tako da ćemo vidjeti, ako prođe taj projekat isto bi bilo lepo da napravimo taj stadion u naselju Tanasko Rajić sa nekim pratećim sadržajima. Mislim da je to svakako dobro za naš grad, tako da smo mi zbog toga između ostalog i učestvujemo u tom projektu, a naravno drugi neke organizacije su dobili i te neke druge projekte, tako da Pirot zaista možda bude zadovoljen količinom projekata koje su prošli na ovom prvom pozivu.